Ja ne znam da li ovdje i nož treba, ali evo vidite kako se ovo meso, to je inače močing, znači nema tu mislim da vam zaista ono može i sa kašikom ovo da se razdaje, ovo je zaista jako mekano, evo kao što vidite. Probamo. Dobar dan svima, danas spremamo juneći ribić u saftu. Uzeo sam malo pre u mesari od mesara jedno, koliko ovdje ima komad, 850 grama komad mesa, uzeo sam močing. Znači, većina vas koji kuvate znate šta je močing. Ja sam uzeo od prednje noge, znači tu potkolenicu, što bi rekao mišić, otkostio ga je. I pravit ću juneći ribić od njega. Ja mislim da je zaista taj komad mesa jako dobar za juneći ribić u saftu. Znači, pravit ću kao varivo krompir, posebno ću da ga obarim. I idemo sad da pripremimo, imamo ovdje 2 šargarepe, glavicu luka, peršun. Ostavio sam ovdje i dršku od peršuna koju ću da spustim isto da se kuva i treba nam brašno, da soj biber, da meso uvaljamo u brašno i uzet ću kasnije kašikicu ovog senfa koji će nam također trebati za ovo jelo. Sad šta ću koristiti, znači evo kad smo već oko povrća, sad verovatno svi koji kuvate znate, u velikoj većini slučajeva, ne uvek, ali u velikoj većini slučajeva, znači u ovom slučaju ide taj redosled. Da se, znači, bar kad sam ja kuvao ovdje i po restoranima i kako sam učio od nekih ljudi i kuvara, da svo povrće koje raste ispod zemlje, znači ovdje je i šargarepa, i luk, i krompir koje raste ispod zemlje, ide znači u hladnu, znači da li je voda, da li se kuva, ne spušta se u vrelo ulje, a svo povrće, na primjer isto u ovom slučaju peršunov list koji raste iznad zemlje, znači izložen je temperaturi, njega ćemo dodavati na kraju kada sve bude vruće, vrelo, ugašena vatra i onda ga samo stavimo. Tako ide u velikoj većini slučajeva kad se kuvaju supe i šta ja znam. Znači ako se sipa voda, sipa se hladno, ubacite komad mesa, znači sporo se kuva vojvođanska supa, svo povrće koje raste ispod zemlje ide u tu hladnu vodu. Ima slučajeva kad se dodaje povrće u vruću vodu, ako se već luk dinstao pa se mora prvo dodati meso koje je duže potrebno da se termički obradi, pa ide meso pa se mora naliti voda. U tom slučaju ta voda koja je već se kuvala, znači tada ste primorani da to povrće stavite u vruću vodu. Ali govorim u većini slučajeva, povrće koje raste ispod zemlje ide u hladnu vodu, povrće koje raste iznad zemlje ide u toplu vruću vodu. Idemo da očistimo ovo povrće i vraćamo se. Znači uzet ćemo ribić, ja sam ga isekao na veće komade, naravno ja odmah to sve solim. Kod mene se meso odmah soli, to valjda znate ko prati moja videa. I idemo da uvaljamo meso u brašno. Prvo ćemo da uzmemo ribić, sa svih strana dobro da ga uvaljamo, pošto je neophodno da bi zadržali unutra sočnost mesa, da bi ga lepo zapekli. Prvo ćemo to da radimo u tiganju i onda ćemo u šerpu da prebacimo to sve da kuvamo sa povrćem. Znači, danas je petak 26. juni, baš je vruće od jutros. Nataša je otišla u Limburg sa Draganom kod njenih, tamo kod frizerke njene ima danas zakazano. To znate i sami, kod žene ne treba ništa se tu mešati, petljati, gdje ide kod frizera, kod zubara, ovo ono, a ona ide tamo stalno i ostaće sa Draganom da prespava. Ja sam ostao kući da snimim video, da završim neke obaveze od jutros, šta sam imao i danas ćemo praviti ribić, juneći ribić u saftu, što bi rekao moj drugar, juneći ribić u šahtu. Posle ćemo dodati senf u šerpu koju budemo kuvali, ne na meso. Dovoljno je dodati tamo jednu kašikicu, ona će dati tom mesu mekoću koja mu je potrebna tokom termičke obrade. Kuvat ćemo to jedno sat, sat i po vremena sve. I znači ovo smo uvaljali i prebacujemo se na tiganje. Evo nas, što bi rekli, vamo na šporetu. Savjet jedan, ja prvo uvek upalim
znači u tiganju nema ništa, uvek upalite da se tiganj zagreje i tek onda dodajte masnoću u zagrejan tiganj. Znači nemojte dodavati u ovom slučaju u hladan, pošto je potrebno da meso zapečemo sa svih strana. Znači, ako stavite u ovom slučaju u hladan tiganj, znači samim grejanjem i tiganja i ulja možete znači da postignete veću temperaturu ulja nego što treba. Znači, ja uvek uradim kada ovako nešto pripremam, tiganj suv na vatru, pustim ga da se dobro ugreje i tek onda dodajem svinjsku mast i ulje ko šta koristi. Ništa, ugrejali smo tiganj i ulje, spuštamo meso. Poklopit ćemo da ne bi prskalo na sve strane i zapećemo ga sa 2-3 strane kako je moguće i vratit ćemo se nazad da to sve spustimo u šerpu i onda kuvamo polako ribiće. Ništa, s jedne strane smo ga malo propržili, okrećemo drugu stranu, opsala. I poklapamo da se dobro zaprži druga strana, da dobijemo lepu koricu. Sad za to vreme dok nam se meso prži, ovoj šerpi ćemo da kuvamo ribić. Ja ću uzeti za to vreme ovu šargarepu, isjećemo ovako na kolutiće. Mislim da je mnogo lepše nego na sitnije, pa i mene su tako i učili da se ribić pravi šargarepa na kolutove. Znači spustimo šargarepu unutra u šerpu. Možete jednu ili dve, ja sam uzeo dve zato što volim. Ništa, spuštamo drugu. Uzet ću ovu dršku peršuna i nju ću isto da isečem, pošto ja volim. Znači, nož kad sečete dršku od peršuna, nemojte nikad držati ovako ravno, onda hoće da odskače. Znači, uvek nagnite malo prema unutra nož ili prema napolje, pod uglom. I onda vam peršunove drške neće odskakati svukuda dok sečete. Ako niste sigurni, okrenite nož prema spolja, zbog svojih prstiju, zavisi koliko ste vešti, ali za mene nije problem. Spuštamo i njih ovde. Znači, možete koristiti ili neke suve začine, tipa tamjan, bosiljak, šta ja znam. Moj favorit je uvek lovorov list. Ja ubacujem 3 lovora, 1, 2, 3, 3 puta i Bog pomaže. Sad ćemo da isečemo ovu glavicu luka. I mislim da će dotle meso biti spremno da spustimo meso unutra. Sve to kuvamo zajedno. Veoma jednostavno jelo. Način pripreme, ništa nije komplikovano. Veoma je dobro jelo. Ovde u Belgiji napolju je haos kako je vruće. Znači, mi iz kuće ne izlazimo. Danas je u Belgiji crveni alarm, preko 37 stepeni je. Mnogi danas ni ne rade. I sad ćemo da sečemo ovu glavicu. Znači, ne morate skroz sitno ni seckati, ona isto ide na kuvanje. Kuvamo taj ribić jedno sat i po vremena. Znači, sve spuštamo u tu šerpu. Stresimo luk. Drugu polutku da isečemo.
Znači dršku peršuna smo sad isekli, ubacili, možete, ne morate, ja ne bacam ništa kod mene, gledam da iskoristim sve maksimalno, tako sam i naučen. I peršunov list samo čuvamo za kraj, više što bi rekli za dekoraciju. Ništa, to je to što se tiče ovog dela. Znači sve je ovdje spremno i idemo da vidimo meso i da sjedinimo sve. To je to znači. Znači evo nas nazad. Meso da okrenemo. Možemo sad staviti ovako što bi rekli na ovu stranu. Malo ovako. A ovu treću. Malo i ovdje. Evo ovako treba dobiti lepu karamelizaciju. Pokušam da ga okrenem na kant nekako. Evo. Završimo još ovu stranu. Ispuštamo meso pravo u šerpu. A ne vidi se, malo pomeriću kameru, znači u šerpu. Ovo povrće koje smo pripremili. Nalit ćemo, pošto je povrće hladno, naravno hladnu vodu i pustit ćemo ono da to prokuva i onda ćemo da iskontrolišemo vatru i da napravimo tako da se krčka to lepo sve. Ništa, sad kad smo meso tako lepo zapekli, karamelizovali ga malo, prebacujemo meso ovdje. I počinjemo sa kuvanjem ribića. Gasimo vatru ovdje. Ništa, ovaj bokal ima 1 litar. Ja sam sipao ovdje 1 litar vode, sad neću možda sve. Sipat ću, evo ovako, nekih 7-8 deci. Da meso rasporedim. I možda će trebati kasnije još da se doda, za sada ne treba. Palimo vatru. Opa, pardon, kameru sam udario i poklopimo ovo, čekamo da proključa i onda ćemo naravno da kontrolišemo kuvanje i da pazimo. Znači, ispuštamo 1 kašikicu kafenu senfa. Ja koristim ovaj malo jači. Znači, stavite kašikicu unutar senfa, pošto će senf pomoći da meso brzo pomekša. Tako da, to je sve. Poklapamo, čekamo da provri, lagano kuvamo sat i po vremena. Dodamo na kraju biber, suvi začin, šta fali i obarimo u drugoj šerpi krompir i poslužimo, to je to. I evo nas nazad, posle nekih 30 minuta krčkanja. Prvi put ću evo sad malo samo da promešam i ne moram. Malo ćemo sad ovako da otvorimo, da se dalje krčka ovako, da bi ova voda tečnost uvrla, što bi rekli. I ugulio sam krompire, isekao ih ovako na veće kocke i njih ćemo sada da spustimo ovdje, da budu spremni za kuvanje. Naravno, sipao sam hladnu vodu i sačekamo još malo i da i njih kuvamo. Pa se vidimo kasnije. Evo malo ovaj aspirator da smanjim. Evo vidite kako se ovaj ribić ukrčkao. Sad imaju 2 opcije. Ja znači mogu ovo da ukuvam skroz do kraja, da ostane jako malo ovog dresinga. Mada je ovo već onako gusto dosta, možete vidjeti. A može biti druga opcija, bukvalno da pustimo još 5 minuta. I onda ovaj krompir koji sam skuvao ovdje krupnije, da sjedinimo ovdje unutra u ribić. Ja u stvari volim tako da krompir prebacim ovdje, da malo samo promešam i da tako serviram. A neki ljudi vole da ovaj sos ukuva. Ja lično ne. Tako da mislim da ostavim još jedno 5 minuta da se ovo malo redukuje i zgusne malkice još i onda ćemo da poslužimo. Evo, ja sam bukvalno sačekao malo da se redukuje samo ovaj sos. Ispustio sam krompire unutra. Sve ovako da zavrtim i što se mene tiče to je to. Idemo da serviramo, da probamo što smo napravili. Evo nas nazad, stavio sam nekako sa strane kameru, ne znam kako da najbolje namestim, da vidim ovaj moj juneći ribić je spreman.
Ja ne znam da li ovdje i nož treba, ali evo vidite kako se ovo meso, to je inače močing, znači nema tu mislim da vam zaista ono može i sa kašikom ovo da se razdaje, ovo je zaista jako mekano, evo kao što vidite. Probamo. Ovo je, nema dalje. Ljudi, ovo mora da bude ovako, znači bukvalno uzmete viljušku i da meso evo ovako razlistate. Znači da ide lagano ovako. Ja sam kuvao ovo sat i po vremena. Znači kuvao sam sat i po vremena ovaj moj juneći ribić, to jest močing. I poslužio sam uz opet neki italijanski paradajz. Meni se sviđa, odličan je. Branka koja me prati, ona obožava paradajz. Branka, ovaj bi vam se svidao 100%. E pa tako, dragi moji ljudi, današnje jelo je gotovo, spremno. Odlučio sam se na juneći ribić u saftu. Ja sam se odlučio za komad mesa močing. To meso je veoma mekano posle ovakvog kuvanja, znači sat i po vremena sam ukupno kuvao sve da malo ukuvam ovaj sos. I kao što sam vam pokazao, meso jednostavno sa viljuškom se skida. Što bi rekao moj kuma otac, dovoljno promreš ovako ušima, pomeriš uši 2 puta i nema ga, ne treba da žvaćeš. Zaista je tako, zaista je mekano, probajte. Ako vam se sviđa, tako ja ovo radim, zapratite moj YouTube kanal Dalibor Soul Food. Prijetno i doviđenja. Vidimo se, ljudi.